početni i završni bilans stanja, blagajna i blagajnički poslovi, tekući račun, kupci i dobavljači, nabavka i prodaja robe u maloprodaji, kalkulacija i raspoređivanje troškova. To su oblasti koje su polaznice besplatnog kursa knjigovodstva savladale tokom ovog leta. Potom je organizovan kurs pisanja biznis plana, takođe besplatan, gde se učilo, između ostalog, o pravnim formama privrednih društava, analizi tržišta, analizi konkurencije, troškovima, o ceni i metodu određivanja cena, investicionim ulaganjima, izvorima finansiranja, ali i otplati zajma i amortizaciji. Tokom naše posete razgovarali smo sa mladim ženama iz sela Radičević. Profesorka ekonomske grupe predmeta, master ekonomskih nauka Ana Kosovac, priredila je još i program za kurs kancelarijskog poslovanja, gde su polaznice savladale tehniku slepog kucanja, blok formu, francusku formu, i sastavljanje poslovnog pisma. Naše tri sagovornice poslednje mesece posvetile su usavršavanju, a stečena znanja planiraju da primene i u praksi. Dolazim iz Radičevića, tu sam udata, imam dvoje dece i trenutno sam kući s decom uglavnom. Radila sam u hamburgeriji dugo i ostala sam trudna, bila na porodiljskom, pa sam se malo vratila, pa sam opet ostala trudna i onda sam ostala bez posla. Mislim, ostala sam, nisam mogla da se uklopim. U međuvremenu se pojavila ova šansa da nešto naučim. Inače mi je želja da radim nešto tako vezano za kancelarijske poslove i tako to. Tako da sam se ja prijavila. Svekrva mi je doduša ovo našla i predložila mi, prijavila sam se. Imam 34 godine, trenutno sam na trudničkom, inače sam zaposlena u Maxiju kao trgovac. Na kurs sam se prijavila zato što sam imala sada vremena da mogu sve da ispratim. Najviše mi se svidjelo kancelarijsko poslovanje, nekako mi to najzanimljivije, mada nije loše ni ovaj prvi koji je bio knjigovodstvo isto. Tako da za neku budućnost planiram da radim nešto od toga ako se ukaže prilika. Bila je prijatna atmosfera, druženje pre svega, bilo je divno jedno iskustvo. Nisam radila nigde, ja sam majka dvoje dece, nisam mogla da radim, pa sam počela u prodavnici da radim kao radnik, međutim ne planiram tu baš da ostanem. Moram da vidim sebe negde malo dalje, ne samo tu, tako da probam pa vidjet ćemo. Prvi korak mi je da se raspitam, da vidim gde imam šanse, mislim želim da radim. Naše selo je malo, mislim svi se poznajemo, družimo se onako koliko stignemo. Mi koji imamo decu, porodicu, to malo teže. I sad je inače problem to ko će da čuva decu, šta će i... Zato mi znači malo da izađem iz te moje, s tog mog okruženja. Znači kuća, posao, pranje, deca. Žene koje žive na selu moraju da putuju za grad. Znači nemaju neke uslove za posao u selu. Isključivo kod nas ima dve prodavnice i to je to. Nemaš veću prodavnicu, nemaš veće mogućnosti. Ipak za grad postoje veće mogućnosti za posao. Tako da je ovo skroz okej što je organizovano, tako da žene koje budu htjele i sljedeći put nek se prijave, bit će zanimljivo. Što se tiče kancelarijskog poslovanja, one znaju, znači, slepo kucanje, tehnika slepog kucanja, kao i sve tehnike sastavljanja poslovnih pisama i ona osnovna poslovna pisma koja se koriste u poslovanju sa kupcima i dobavljačima, to svo znanje mogu da primene za dalje. Kako je stanje sa knjigovodstvom? Što se tiče knjigovodstva, tu smo malo proširili u odnosu na prethodne godine samu oblast koju smo odradili. Kupci, dobavljači, blagajna, tekući račun, sve smo to odradili, znači prodaja robe, kupovina robe, to smo sve odradili i one mogu samostalno da knjiže onaj osnovni deo. Žene na selu imaju ideje, snagu i značajnu ulogu u zajednici. U sve to potrebna im je podrška institucija,
porodice i drugih žena kako bi ostvarile svoj potencijal. Neke od polaznica će promeniti trenutno zaposlenje, a neke će se prvi put zaposliti ili otpočeti sopstveni biznis. Mi za selo smo vezani, ono, i prevoz, kako da kažem, u selu baš nema tako nešto da može da se, ono, da se radi ili šta već. Grad je opet malo drugačiji, Bečaj je dosta drugačiji od našeg sela Radičević. Problem je najveće što sama sam, uglavnom, muž radi ceo dan i onda ja moram da budem sa decom. I onda nemam vremena da se posvetim sebi ni u kakvom smislu. Nemam vremena, eto, da radim na sebi i ovo mi je super došlo. Nemamo iskreno ni tako financija da izdvojimo za nas. Tako da je ovo super. Malo nas je motivisalo, besplatno je, pa onda kreneš i tako. Bilo mi je zanimljivo knjigovodstvo, zato što volim te računice i to da pišem, ali mi je kancelarijsko još zanimljivije, zato što rad na računaru je danas jako bitan i ne znam, ja volim da kucam i super mi je. Osnaživanje žena, a u ovom slučaju podrška u vidu sticanja znanja, izrazito je važna za poboljšanje položaja, naročito onih sa sela. Informisana i ekonomski nezavisna žena, žena koja zarađuje, lakše se bori za svoja prava, a među njima je i pravo na život bez nasilja. Osim kurseva, Bečajsko udruženje mladih je ove godine u svim selima opštine Bečaj organizovao besplatno psihološko savjetovalište na srpskom i mađarskom jeziku, dok su zaposlene Centra za socijalni rad Bečaj predstavljale u okviru radionica usluge socijalne zaštite i ulogu ove ustanove važne karike u sistemu podrške ženama za izlazak iz nasilja. Pošto je ciljna grupa bila žene sa sela, nekako to pokretanje sopstvenog biznisa i sama fuzija njihovih ideja i da one zaista budu spremne da pokrenu biznis, zato je ova obuka bila i najinteresantnija što se mene tiče, vidim da su i one to rado prihvatile. Već mogu da kažem da dve učesnice kursa žele da pokrenu svoj biznis. Jedna ženica želi da primeni svoje znanje, ne znam da vam kažem tačno što, ona nešto sa staklima sastavlja, nešto secka i tako, ne znam ni da kažem što je to tačno. I druga učesnica hoće catering, peciva, kolači sitni, tako da meni je to već jedna dobra karta za dalji rad. Drago mi je da im je omogućeno ovo, vidim da su one osnažene za taj deo. Nije lako danas ni sa partnerom nešto započeti, a pogotovo ne samostalno, još kad ste žena i kad ste žena u godinama. Ali mislim da veći deo njih je sada dobio neki vetar u leđa i da će moći da ostvare svoje želje. Sve mi je zanimljivo, ne mogu da kažem da je bilo dosadno ili nešto, svaki put sam dolazila. Tako da mislim da je to znak da je Jana dobro predavala, da je dobar predavač i da smo uz neko druženje i to sve vreme koje smo provodile da je bilo zanimljivo, makar za mene sad. Mislim da možemo, da, nešto od ovoga na selu, da se organizuje, da žene preduzetnice budu i da to sve se organizuje u nekom ko šta bude želeo, ko šta zamislio. Može, može. Besplatni kursevi organizuju se u okviru projekta kao napređenoj bezbednosti žena u opštini Bečej uz podršku Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena UN Women u Srbiji u saradnji sa ambasadom Kraljevine Norveške u Beogradu.